Pravoslavná čítanka. Trečáci, prváci ma. Sve čítanke kanda, malo liče, ali ova priča pravoslavne priče. Na druženje s Bogom, ona tebe zove. Govori o Bogu na načine nove. Ko je Bog? Da li se s nama druži? Odgovore na to, ona će da pruži. Boga Otca, Sina i Svetog Duha zovemo Sveta Trojica. Pre Svete Trojice ne beže ničeg što vidimo sad. Ni nebo, ni zemlja, ni ljudi nisu postojali tad. Sveta Trojica požele tad ceo svet da stvori, da sreću s nekim deli, da sva stvorenja vole. Tako Sveta Trojica s ljubavlju stvori svet, nebo, zemlju i zvezde, sunce, potop i cvijet. Na kraju Sveta Trojica stvori čoveka u divnom svetu tom. Da Trojici Svetoj bude drug, da svetu bude dom. Sin Božji je ljudima pomogao da budu drugari Bogu i da to drugarstvo nema kraja. Isus Hristos je Sin Božji. On voli ljude i želi da oni vole jedni druge. Članovi crkve postajemo krštenjem. Članovi crkve su jedna velika porodica. Kad činimo dobro delo ljudima, činimo dobro delo Bogu. Kad volimo druge ljude, znači da volimo Boga.